Noć istraživača gospodine Đorđeviću je već u Srbiji tradicija, manifestacija koja zaista pobuđuje veliku pažnju i od velikog je značaja. Pa evo da kažemo ukratko, koja je osnovna svrha ove manifestacije? Pa može da se kaže da je već tradicija, pošto Noć istraživača je inače jedan veliki evropski projekat koji traje već 9 godina, a u Srbiji se podržava znači otprilike isto. Od ove godine, evo, malo smo proširili iz Niša i na Pirot, igrom slučaja, da li namerno ili nenamerno, ja kao Piroćanac to nisam mogao da prepustim nekom drugom gradu. Šalim se, naravno, sad ide šalim se, tako jeste bilo. I kažem, već je tradicija, Prirodno-matematički fakultet učestvuje je već 3 godine na toj manifestaciji, ali od ove godine smo praktično i partneri, da kažem, direktni učesnici u projektu. I onda smo mi odlučili da, kažem, deo projekta izvedemo i u Pirotu, gde smo uključili gimnaziju, odnosno osnovnu školu Vuk Karadžić. Ono što je pitanje bilo glavno, u stvari, šta je ideja ovog projekta? Promocija nauke. Jednostavno, promocija nauke ne samo na onom osnovnom nivou, da kažem, deci, nego jednostavno za apsolutno sve zainteresovane, tako da ja očekujem u toku dana, odnosno večeri, da ovde budu i najmanji, ali da bude i onih mnogo starijih koji se naravno interesuju za nauku. Moram da vas pitam, gde se Srbija nalazi u odnosu na Evropu kada je reč o istraživanjima, naučnom radu? Pa, bili smo dugo vremena, da kažem, onako, u donjem delu, ili što bi jedan profesor moj volao da kaže, pri druge lige. Sad polako napredujemo i pošto je osnovni reper za nauku, za naučne istraživanja ili naučni rad ili primjena naučnih rezultata u nekoj praksi, po tim reperima mi polako napredujemo, kažem, i već smo prestigli i Hrvatsku i Sloveniju, iako oni imaju mnogo bolje uslove za nas, čak mislim da Bugarska, Rumunija, po broju, ne mislim, siguran sam, gledao sam te neke analize skoro, po broju naučnih radova kaskaju za Srbijom, naročito zadnjih par godina je taj broj naučnih radova po naučniku, kako se to već računa, porastao dosta, tako da mislim da u odnosu na to u kakvim uslovima naučnici rade, a rade u užasnim uslovima, to mogu slobodno da kažem, pošto sam bio malo i van zemlje i video, recimo, čak i Rumuni kakve divne uslove za nauku imaju, da ne pričamo o Norveškoj, a već Francuska, Nemačka, Amerika, Japan su za nas pojmovi, u odnosu na uslove nemamo dobre, nego odlične, čak fantastične rezultate. Da ne budem banalan, ljudi kažu koliko para, toliko muzike, koliko naša država zaista ima to u vidu, tehnološki razvoj, napredak i ulaganje u naučni rad? Pa država, čini mi se, na rečima ima. Znači, stalno se priča o nekom napretku, ulaganju u nauku. Imamo te projekte, znači, koje finansira država, ali ne dovoljno. Doduše, sama naša država je takva da ja mislim, i nema dovoljno para za neke megalomanske projekte, ali čini mi se da bi država trebala da napravi bolju selekciju gde se ulažu te pare. Mi imamo projekte gde bi verovatno mnogo više uspeha imali Japanci, Amerikanci, Nemci, vezano za neke nanotehnologije ili tako nešto. Ali mi imamo projekte za poljoprivredu. Još u Srbiji nije urađena, recimo, detaljna geohemijska studija, pošto se bavim geohemijom, nemamo detaljnu geohemijsku studiju zemljišta u Srbiji da se vidi da li evo u pirotskom kraju se gaje uglavnom kukuruz i pšenica, možda bi ovde smokve uspevale ili ne znam ni ja, banane. Što je polazna osnova za pravu poljoprivredu. Upravo tako, hemijska analiza. Znači, jedan takav veliki projekat, znači gde mi možemo da imamo uspeha, jednostavno država nema više para za to, ali za takve neke projekte mislim da bi imao. I na kraju bih vas pitao možda filozofsko pitanje, ali koliko je sloboda u naučnom radu važna, a ne imperativ? Pa, vrlo je važno imati neku slobodu, jer raditi pod nekom direktivom obično nema rezultata. Uglavnom, svi ti veliki rezultati i ranije, kroz istoriju same nauke, veliki i najveći rezultati su proizilazili iz te neke slobode
tom nekom naučnom istraživanju, gde su se ljudi jednostavno, kako ja volim da kažem, u hemiji, jer za to može da bude opasno za hemijsku laboratoriju, igrali se jednostavno sa hemikalijama, sa substancama, ličan za hemiju, najveći izumi su u stvari na taj način nastali. Tako da ta neka sloboda u naučnom radu je jako bitna. Inače, onako, raditi po nekoj direktivi jako je teško.